Zdravo svima, nadam se da ste se svi vratili sa pauze. Ako nisu, ja ću zamolim moju ekipu, Ninoslave i ostale, da pozovu ljude koji su napolju, da nam se pridruže. Pauze su na svim konferencijama među najinteresantnijim delovima i svi dolaze da se druže, tako da ćemo samo da vidimo, da sačekamo još možda minut ljude. Za to vreme ja mogu i da najavim našeg sledećeg govornika. U pitanju je Relja Dereta, koga kada sam pitala kako bi voleo da te najavim, nije ni sam bio siguran, rekao poslušaj predavanje, po naslovu možemo da vidimo da je svašta nešto, da donosi mnogo šešira u isto vreme. I ovo će nam biti, takođe ovih dana je, kako čujem u gradu, poznat kao brat Sare Derete, tako ga je mnogi takođe znaju. I danas će nam pričati o svom razvojnom putu i pomoći će mnogim preduzetnicima u publici da shvate kako njihova druga interesovanja mogu da im pomognu na njihovom preduzetničkom putu. Da vam ja ne bih pričala umesto njega, pozvaću Relju da nam se pridruži na sceni. Se čujemo? Čujemo. Ćao svima. Kako ste? Ovo je ona inače neprijatna tišina na početku prezentacije kada uglavnom su ljudi kao šta će sada bude. Neće biti ništa. Pre nego što krenem ja svoju priču, pošto je moja priča kao i svačija specifična, voleo bih vas malo da upoznam, tako da ćemo onaj Q&A deo da uradimo na početku i zamolit ću vas da sa osobom dve do sebe, znači da u grupicama od 2 i 3, popričate o sledećem. Da li ste to vi ili ste neko koga znate ko planira da se upusti u preduzetničke vode? Šta mislite da su to najveća pitanja, najveće muke, najveći izazovi? Već kad sam pričao s nekim ljudima koje neću imenovati su spomenuli recimo kako da se nosim sa svakodnevnim osjećajem neizvesnosti. To sam saznao ovde pre pola sata kao pitanje koje meni nije tada palo na pamet i probat ću da integrišem u priču. Tako da ono što vas sad pitam, iako naravno imam spremne neke osnovne slajdove, ideja je da iz onoga što mi vi date možemo dalje da napravimo priču. Okay? Tako da vam sad dajem 2 minuta da sa osobom do sebe popričate šta to mislite da su vaši ili od neke osobe koje znate izazovi u slučaju da se upušta u preduzetnički put ili je već na njemu, ali ima neku frku oko toga. Ok? 2 minuta priče, izvolite, okrenite se osobi do sebe, pa ćemo dalje da radimo. Ljudi, samo da uključite tajmer, pošto nije uključen. Tako da nastavite na 26-7 minuta. Zahvaljujem. I nek druga osoba popriča ako već nije, pošto ovde uglavnom krene ispovedanje, pa onda ajde da čujemo i drugu stranu, barem minut. Ok, zamolit ću samo i režiju ili ko već ima mikrofon da može da priskoči ljudima, osim ako niste vrlo glasni. Možemo da čujemo ovako par zaključaka, to jest pitanja ili utisaka. Ovde imamo jedan kolegijum od 6 ljudi, tako da u prvom redu, tako da seansa je već u toku. Ili ima neko ko bi volao da postavi pitanje već sad ili da podeli neko iskustvo? Evo imamo tamo u zadnjem redu. Šta ćemo mi sa...
Zdravo. Pa PayPal, dakle, to je glavni problem preduzetnika ako radite sa inostranstvom, nešto prodajete. Jer oni su Narodna banka Srbije rekla da nam nikad neće uvesti na onaj način na koji treba, nego samo u dinarima, znači ne evre, ne dolari, tako da šta ćemo mi sa tim prvo? Preduzetnik. Ja sam pogrešna adresa za to. Čisto eto malo da ubacimo to. Ja nisam adresa za to, ja sam više za ovaj psihološki aspekt, ali hvala. Izvolite, još neko? Ne? Mislim, ovaj prvi red mi se toliko smeška da nešto... mislim da tu imamo nekoga. Ajde, tvoj entuzijazam je zarazan. Pa, više kao krenuli smo od pitanja kako neko da nađe psihološki vremena ili energije ili financije, neku osnovu kao da pored tog nekog svakodnevnog giljanja na poslu nađe vremena i za svoju priču sa strane koja može da izraste na kraju u to što želi. Minić. Hvala ti, izvolite. Pa mi smo pričali, mislim, pošto završili smo studije ili dalje studiramo, kao o tome kako ljudi dosta pričaju o tome kako nemaju neku ideju uopšte da pokrenu, kao taj uopšte, kao aspekt, kako da nađu motivaciju gde da nađu te ideje. A i dosta smo, mislim, pričali smo još o tome, opet, nije možda za tebe pitanje, ali kao, ne znamo, te neke pravne osnove oko toga, kao, kako funkcioniše, ne znam, plaćanje poreza za nešto ako uvozimo ili ako radimo neke strane, neki biznis osnovimo koji ima taj, kao, internacionalni aspekt. Kako bi onda sumirao to pitanje? Nemam pojma. U osnovi, kako naći motivaciju, to jest, kako si rekao? Pa, više kako naći te neke ideje. Kako naći ideju, okej. Još neko? Evo ima još jedno. Može, hvala. Šta raditi kada imaš ideju, a ne znaš koji je prvi korak, tako da pitanje je šta treba biti prvi korak i koje su to neke osnovne veštine koje moraš da posjeduješ da bi krenuo na preduzetnički put. Hvala. Čak imam slajd koji se zove prvi koraci, koji sam planirao drugačije, ali vidjet ćemo sada malo da ga prilagodimo. Pa hvala. Sada prelazimo na priču. Čisto da dam kratki background, vrlo kratko, zašto sam danas ovde na ovoj bini, osim što me Maja zamolila. Ja sam bio instruktor i još uvek sam onako u pasivnijoj ulozi u Institutu Tango Natural, što je najveća škola argentinskog tanga u Evropi i zajedno sa Darkom i Sonjom i divnim timom smo izgradili u poslednjih 12 godina u tu priču. Pravimo jedan od najvećih festivala u Evropi, imamo razne događaje po regionu i generalno to je glavno mesto odakle sam ja crpio lekcije koje ću danas deliti s vama. Paralelno sam pokrenuo školu aktivizma, organizaciju gde sam postavio pitanje ako sam dosegao određeni nivo brzo u argentinskom tangu, kako taj pristup učenju mogu da primenim na druge veštine. Konkretno na aktivizam, jer sam se njim bavio, ali kasnije i na TEDx, to jest na pripremu govornika. Jer sam preko 10 godina volonterski počeo da pripremam govornike, tako što sam se pojavio na sastanku i oni su me pitali šta znaš da radiš, pa ja nešto malo znam javni nastup, već sam nešto malo treniram ljude tamo u plesu i tako dalje, aj ti da radiš sa govornicima. I onda nam prvi govornik inače bude Voja Antonić, da ja sa 24 godine imam čoveka jedno 2,5 puta starijeg od mene, šta je on radio 80-ih, pa napravio kompjuter, a ti pa kao rodio sam se otprilike tek i ja sad treba njemu da govorim kako on treba da priča tu svoju priču. Ali i tu sam primenio zapravo iskustva iz argentinskog tanga, jer kao što ćete videti, moj put kroz argentinski tango mi je podario jedan suštinski, da kažem, mentalni pristup kako radim svoj posao i kako se dalje razvijam i kako razvijam svoj biznis. I danas smo stigli, da kažem, do toga da sam preduzetnik, da mi je to najjednostavnije da kažem šta sam, jer mislim da i svako od nas, ako ima i neku zvaničnu titulu, u suštini nosi mnogo više nekih šešira koje mora stalno da šalta. Pre toga, da biste sad, vjerojatno ide pitanje kakve veze sad ima argentinski tango uopšte s ovim što ću pričati. I moje pitanje vama je šta je prvo što pomislite kad čujete argentinski tango? Koja je slika koja vam dođe? Najčešće je ova slika. Devojka, to je žena u crvenoj haljini, lik u crnom odelu, često sa tom crvenom kravatom, često sa ružom u zubima, vrlo nepraktično, iskreno, sa tim trnjem. Ne znam zašto, ko je to smislio.
i plešu, šta su one dve izreke koje, znate one dve izreke čuvene za argentinski tango, šta je on? Neko? Tužna misao koja se pleše i vertikalno izražavanje horizontalnih želja, što su dve jako čudne stvari, jer to izgleda zajedno kao neki tužni seks, što ne znam kako da kažem, ko je te dve stvari smislio. Mi ćemo vam pokazati kako izgleda argentinski tango. Tu je moja drugarica i instruktorka Aleksandra. Možeš da dođeš, hvala. I za nju aplauz, jedan podrške. I prva stvar koju ćemo reći, pre nego što pustimo pesmu, tango je prvo i pre svega, ljudi nas pitaju koliko se takmičite. Tango je društveni ples. Znači, tango je ples koji, kad su nas pitali da imamo dovoljno mesta, ja mislim da na ovom prostoru može opušteno da pleše 10, pa skoro i 15 parova. Zašto? Zato što sad kad pustimo prvu pesmu, vidjet ćete kako izgleda tango u društvenom kontekstu. Znači, ovo je pesma stara jedno 80 godina i mi ćemo pola minuta, nećemo cele pesme da plešamo, nemamo toliko vremena, ali samo da steknete osjećaje. Sve ide po planu. To je kako izgleda tango kad plešemo na društvenoj večeri, kad je nas ovde 10 parova, mi tako plešemo. Svašta nešto unutra se dešava, to je ono što ljudi ne vide s polja i gledaju sa strane i kažu koji je ovo smor, šta je ovo. Onda recimo isto tako ima pesma stara jedno 60-70 godina, pa ćemo drugu pesmu koju recimo bismo izabrali za nastup, koja će da bude malo intenzivnija. Kao što vidite, hvala. Kao što vidite, sad je, da li bi neko kad vidi ovo kaže ovo je argentinski tango. Posebno će se to pitanje postaviti za sledeću pesmu, pošto smo odlučili, inače volimo da radimo foru gde ljude zamolimo da predlože bilo koju pesmu, jer tango može da se pleše uz bilo koju muziku. Pošto ne bismo da pravimo sada tehničke komplikacije, mi smo izabrali jednu pesmu koju mislim da svi znate, a može onako da da jedan drugi šmek. Može treća pesma. A big noise playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Malo smo se zaneli, kaže. Hvala. Sada ja da udahnem. Inače, sve ovo što smo plesali je bilo improvizovano. Mi smo juče prvi put probali ovu treću pesmu, to jest Queen, uveče ovde dole. Pitali su nas, kažem, da li imamo dovoljno mesta. Imamo dovoljno mesta. I ono što vidite, nemam kravatu crvenu, nemam sako, nemam plesne cipele. Moja drugarica Aleksandra nema isto plesne cipele, nema crvenu haljinu. Znači, tango može da se pleše u najrazličitijim izdanjima i tango je vrlo, hajde da kažemo, demokratski ples. Sad,
Tu je pitanje šta je zapravo tango instruktor. I ono što ljudi kažu, pa to je neki plesač, on lepo pleše, on prenosi to znanje. Ali zapravo, tango instruktor je svašta nešto. Mi moramo da znamo da pokažemo to što plešemo, što uopšte nije ista stvar. Moramo da znamo da pričamo. Moramo da znamo da pričamo, da objasnimo ljudima isto rečima, ne samo pokretom. Moramo da motivišemo ljude, jer ljudi dođu nakon dugog dana na poslu, dođu na čas ovako i ti sad njega taj dan i narednih meseci, godina, pa u jednom slučaju i deceniju ga motiviši da nastavi da dolazi. Moraš da budeš facilitator, jer te neke ljude vodiš kroz proces gde će oni mesecima i godinama da uče neku veštinu koju im ti prenosiš. Moraš da ih zabavljaš i jedna jako bitna stvar, moraš da gradiš zajednicu. Tango se ne dešava samo na časovima, kao što se jezici ne dešavaju samo u školi jezika, nego postoji neka zajednica da se oni koriste. Naše kao organizatori i samim tim preduzetnici da organizujemo i tango žurke, i termine za vežbanje, i festivale, i maratone i tako dalje. I odjednom kad neko kaže, ti radiš kao tango instruktor, pa slatko, mora da je to baš onako cool, simpatičan posao, a ti u tom trenutku organizuješ festival za 1500 ljudi i kažeš da, lagano, evo imam 50 volontera, ne znam šta da radim s njima jer dizajniram plakat u tom trenutku. To je vrlo konkretno iskustvo što mi je interesantno i koja je vama bila slika kad ste čuli argentinski tango, šta ste tu u tom trenutku pomislili. Sad, pitanje koje je postavila koleginica, prvi koraci. Moji prvi koraci u preduzetništvu su bili mnogo lakši nego u argentinskom tangu, jer kad sam krenuo da plešem sam mislio da imam 2 leve noge i da ću da se prevrnem prvih 6 meseci. Što je verovatno i osjećaj koji mnogi ljudi osjećaju kad kreću neki svoj posao. Bože, šta radim, ne znam gde koračam, gde idem. Ali, ono što mi je tada mnogo značilo je što sam nastavio da pravim te korake. Što uprkos tome, što bukvalno i dan danas, svaki put kad pravim korak, osjećam malo da mi je, imam kratke ahilove tetive, pa da sad ne objašnjavam, malo onako padam, nastavljaš da koračaš. Jer nije problem to što osjećaš, problem je tvoja reakcija na to. Znači, onaj osjećaj neizvesnosti koji je isto neko bio pitao kako se nosiš sa njom, ajde pričat ću posle više o tome, ali u osnovi nije problem neizvesnost, problem je tvoja reakcija na nju. I od tih prvih koraka gde ja nešto kao plešem samo da preživim, odjednom postajem neki asistent, pa neki instruktor, pa kao ajde malo da nastupam. 5 godina kasnije shvatam da sam u Sava centru, iza mene je Stefan Milenković i ja plešem tango. I moja mama srećna u publici u fazonu, eto ti nešto ispalo od tog tanga više, otprilike, pošto sve vreme je bilo pitanje šta Relja radi sa tangom. Ne sa tangama, sa tangom. I tu da je meni neko rekao pre 5 godina ranije da ću ja biti na bini u Sava centru, ne bi mu verovao. I nisam verovao do mesec dana pre nego što je to trebalo da se desi. U tom smislu, u prvim koracima, ono što mislim da se često dešava je da ljudi sebi stave velike ambiciozne ciljeve, što je super ako ih imate, ali oni isto tako mogu da budu vrlo strašni. I zato je potrebno samo napraviti prvi korak koji možda kaže danas ću malo manje loš da budem u ovome. Sad, kako da izaberem to nešto što treba da radim? I tu dolazimo do jedna od osnovnih lekcija koje primenjujem iz rada sa ljudima, to je, ako je neko čitao Bhagavad Gitu, to jest onaj hinduistički svete spise, ne brinite, nećemo sad ući u neku duboku religiju, ali ima jedna jako lepa poenta koja kaže imaš pravo na rad, ali ne na plodove tvog rada. I u tom smislu tango me bolje nego, ja mislim, bilo šta naučilo koliko da se ne vezujem za ishod, da nešto mora da uspe. Zašto? Zato što je naš posao vrlo zeznuto sezonski. Mi se takmičimo, kada držimo tango čas, sa Đokovićem u finalu, sa Beer Festom, sa Exitom, sa bilo kojom predstavom, ne znam, umetničkim nekim događajem, sportskim sadržajem i tako dalje. Ta osoba koja je došla kod nas na čas, a dolaze najrazličitiji ljudi, će možda tada doći i reći ovo je bilo sjajno i nikad se više neće pojaviti. Možda će dolaziti 3 meseca, možda 3 godine, možda 10 godina, kao što su neki ljudi dolazili, i samo će sutra nestati. I sad mi treba, koji smo preduzetnici, koji treba da plaćamo neku salu, neki zakup, neke plate i tako dalje, treba da planiramo časove i rad sa ljudima koji svaki od njih ima puno pravo da ti u svakom trenutku kaže ćao. Imaš 50 takvih ljudi u ovoj grupi, 30 takvih ljudi u ovoj grupi, imaš 6 nekih grupa. Kako da se nosiš sa tim nivom neizvesnosti? Tako što shvatiš, ja ne mogu da se vezujem za ishod, ja ne mogu da kažem ovo mora da uspe i ja zavisim od toga da se motivišem, ja mogu da se motivišem da što bolje uradim svoj posao. Da imam pravo da taj rad uradim kako treba, da ga uradim što bolje, a to šta će biti s tim, ja težim da to bude
neki ishod koji sam zamislio, ali se ne vezujem da on mora da se desi. I sad, da li ovo zvuči kao neki vudu ili malo čudno, ali to je jedan kod mene vrlo konkretan osjećaj koji kaže ja jasno razdvajam da je ovo do mene i danas kad radim sa klijentima, kao trener prezentacijskih veština i još neke stvari, ja ću da dam sve od sebe da uradim do ovde, ali ovo je tvoj deo. I možda me sutra više nikad nećeš pozvati, možda ćemo sutra nastaviti da radimo još 10 godina. Da li se ja drugačije ponašam u odnosu na koji ishod očekujem? To je onda problem. Ja moram da imam svoj stav koji je vrlo jasan, pa šta bude s tim. Druga jako bitna stvar koju naučite vrlo brzo na tangu je da moraš da osmatraš realnost. I ovo je ono što često vidim, šta sam ja danas uradio kad sam krenuo ovu priču. Pitao sam vas šta ima kod vas. Pre ovoga na pauzi sam prišao ljudi da pitam koja su njihova pitanja. Zašto? Zato što nemam pojma da li će ovo da rezonuje s vama. Ova cela prezentacija je jedan veliki test moje osmatranja realnosti, da mi možda posle svi priđete i kažete, slušaj, sladak je taj tvoj tango, ali brate, daj mi ti nešto konkretno za PayPal, za ovo, za ono i tako dalje. Razumete? Znači, ovo je moj proces, dugoročni proces skeniranja realnosti. Na argentinskom tangu, kada držite recimo seminare u inostranstvu ili negde, svaki par, jer to je kao neko nepisano pravilo, svaki par instruktorski prvo pusti ljude da plešu 2 pesme. Zašto? Zato što ti za 2 pesme vidiš koliko neko zapravo zna. Tebi dođu neki random ljudi na radionicu i ti sad dođeš sa svojom idejom da ih naučiš neki moćni, fancy potez i shvatiš da oni nemaju pojma. Ili su toliko bolji od toga, a ti se nisi pripremio. Moraš prve 2 pesme da ih pustiš da vidiš šta oni znaju, pa ti onda prilagođavaš svoj pristup. I u tom smislu jedna stvar koja mene tu, da kažem, jako čuva je kada mi klijent dođe i pita me, a čime se ti baviš? Ja kažem, radim ja svašta, prezentacijske veštine, nego što ima kod tebe? Prvo osmatram realnost mog klijenta, to jest osobe preko puta, prvo zato što ljudi vole da pričaju o sebi, ali zapravo vole da ih neko sasluša. Vole da je nekome stalo, jer ja ne znam da li je moje rešenje dobro za tu osobu ili ne. Ja moram prvo da upoznam tu drugu stranu. I po pitanju koje ja mislim da je više ljudi postavilo na kako se razvijati, posebno kada uzmemo u obzir da isto tako preduzetnik ima niz nekih stvari koje mora da radi. On mora da zna, ne znam, i kako da komunicira sa klijentom i kako da razvija svoj biznis u smislu neke svoje kompetencije i kako da se nosi sa tim papirima, koje ja lično mrzim. Znači, ima razne neke stvari koje mora da zna. Ono što sam ja naučio opet iz argentinskog tanga je razvijaj se ciljano, što znači donesi odluku da razvijaš jednu stvar, bilo da si dobar u njoj ili loš u njoj. Ako si dobar, želiš da bude bolja. Ako si loš, želiš da bude manje loša. Ali donosiš konstantno svesnu odluku da radiš na tome. To znači da ako ja, kao što verovatno mnogi, osjećam neprijatnost u trenutku kad izgovaram svoju cenu na sastanku sa klijentom i kažem to košta toliko i ta osoba uradi ovo, ja moram da budem okej da uradim ja ovo, znam skupo je, ali... Znači, ako znam da imam recimo neki problem, recimo pregovarati, ja donosim svesnu odluku, ja sad hoću da naučim da budem manje loš u pregovaranju. Hoću da budem dobar u pregovaranju. Pa nisam lik koji voli da pregovara. Sad jesi. Sad si donao odluku da razvijaš veštinu pregovaranja. I onda na sledećem sastanku izgovoriš cenu i radiš ovako, mirno stojiš, a u tebi je atomska bomba, otprilike, emocija, ali si u fazonu, rekao sam sebi da naredni sastanak kad budem pregovarao, ja ću da izgovorim cifru, blago se nasmešim, zatvorim usta, ćutim i čekam reakciju. I upalilo je. Posle sam eksplodirao kad sam izašao iz zgrade, ali poenta je, moramo da donesemo svesnu odluku da razvijamo neki aspekt sebe. U suprotnom, sve te situacije koje se dešavaju, koje dolaze, bilo da je pregovaranje, bilo da je bilo šta, nećemo ih iskoristiti na pravi način. Nećemo dovoljno naučiti iz njih. Isto je to inače iz argentinskog tanga. Ja sam uvek razvijao više svoju muzikalnost nego tehniku, da bi u jednom trenutku rekao moram da razvijam mnogo više tehniku. Moram mnogo više da vežbam stvari koje ne volim i odjednom se naravno ceo moj ples transformisao. Nađi drugi ugao, posebno kad smo zaglavljeni na nekom mestu. Meni je recimo kad sam pripremao tango nastupe, drugi ugao bio tajlandski boks, to jest kickboks, gde, verovali ili ne, za tango mnogo znači da šutirate vreću. Bolje vreću nego živo ljudsko biće. Znači, šutirate vreću i to vam oslobađa energiju u nogama i vi plešete nakon jednog treninga duplo bolje. Nakon jednog treninga kickboksa. Danas je meni tango isto to za, kao što vidite, za moje preduzetništvo. To jest, kada imam problem s nekim klijentom, ja između ostalog kad odem da otplešem, kad odem da se iskuliram, napravim sebi, da kažem, mentalnu ostupnicu da mogu drugačije da posmatram stvari. U tangu je inače, se mogu izvlačiti razne paralele koje za danas nemamo vremena,
a to je odnos između ljudi, komunikacija i slušanje. Možda možemo jednu da napravimo brzo, ako možeš, Aleksandra. Pošto je tango improvizacija, znači, recimo, kako ja znam, ako smo oboje zatvorili oči, da smo napravili korak dovoljno slične dužine? Ako ja imam ideju koliki ću korak da napravim, otišao sam daleko. Što znači da ja, recimo, moram da pratim svoju partnerku. To znači da ja nju šaljem negde, ona bira koliki će to korak da bude, ja joj se pridružujem. U tom smislu, ja da bi dobro vodio, recimo, moram da mogu da pratim. I onda kad imamo razvijenu tu veštinu, čak i kad zatvorim oči, thank you, mogu da primenjujem to. Hvala, Aleksandra. U tom smislu, kad god imam neko pitanje liderstva, komunikacije ili nešto slično u svom poslu, postavim pitanje kako to funkcioniše kroz tango. Aha, osjećam grč ovde u komunikaciji, očekujem neki ishod. Pa da, kao kad sam sinoć plesao sa drugaricom pa sam mnogo želeo nešto da uradim. Deluje banalno, ali se naša psihološka stanja manifestuju podjednako i na hobiju i na, ne znam, poslu, na nekim jako bitnim situacijama i u nekim jako na izgled banalnim situacijama. To jest imaju prostor da se manifestuju. Tango je super mesto za, da kažem, mada nemojte da dolazite ako ste baš zaglavili, za rešavanje raznih problema. I nama su u jednom trenutku terapeuti počeli da šalju pacijente, baš im znači kad idu na tango, mi kao znamo, ali šalim se. Ne, tango stvarno može mnogo da pomogne i taj zagrljaj i ceo taj, da kažemo, efekat koji ima, ali neke stvari treba da kažem, svaka stvar se rešava na nekom mestu. Tango tu svakako može mnogo da pomogne. Sad, odnos sa klijentima. Kako sve ovo primenjujemo u odnosu sa klijentima? Tako što koristim jedan osnovni princip, a to je show, don't sell. To jest, znate za ono show, don't tell, show, don't sell ili the proof is in the pudding, dokazi u pudingu. Nađite način kako da ono što radite pokažete toj osobi, kao što, dobro, sad je mnogo lakše s tangom da pokažem, nego da samo pričate o tome. Opet, kada mene neko pita kako izgleda taj tvoj trening, ja mogu da izvučem fancy PowerPoint i da kažem, znaš, vidiš ovde snimak, ja ovde radim to i to. Ili mogu da kažem toj osobi, recimo, ajde sada da uradimo jednu vežbu. Na sastanku koji treba da bude samo upoznavanje, ta osoba u tom trenutku stoji, radi neke vežbe i kaže, to tako izgleda. I mnogo je lep taj trenutak kad nađete način da kod osobe izazovete, to je to zapravo, ja sam mislio da je to nešto skroz drugo. Dakle, tražimo način kako da u onome što radimo možemo da osobu sprovedemo kroz taj osjećaj, da kažem, da oseti zaista vašu kompetentnost u nečemu. I jedna bitna stvar koju učim kroz vreme, nisi za svakog, nije svako za tebe. U početku posebno grabimo razne prilike i ovo mi je već poznato, a vremenom shvatite da možda i neki klijent koji deluje strava na papiru ili strava na onom zidu klijenata gde pokazujete radim svojim ljudima, zapravo nije osoba s kojom volite da radite. I iskreno reći ne, znate i sami koliko to ume da bude izazovno. Ne postoji način, ja mislim da, znači kada kažeš ne, ti moraš da prihvatiš da si nešto izgubio. I taj osjećaj gubitka, posebno kada imamo onaj osjećaj neizvesnosti, šta ću sutra da radim, je bolan. Ali, kao i kod prvih koraka koji su bolni, nastaviš dalje. Da odgovorim možda i Vladi na to pitanje neizvesnosti. Neizvesnost, kao što vidite iz moje priče, je uvek prisutna. Nije problem neizvesnost, problem je naš odgovor na neizvesnost, to je naša reakcija na neizvesnost. Na nama je da negujemo jedno mesto mira iz koje kažemo, što je velika razlika, da li kažemo ovo je neizvesno ili kažemo ovo je dosta neizvesno. Ta dva mesta su suštinska razlika. Moramo raditi na sebi da se vedemo u stanje da nam je okej da kažemo nemam pojma šta će se danas desiti. Ovo može da prođe katastrofalno. Okej, hajde da probam da uradim to i to. Jer iz ovog mesta mogu da uradim to i to. Iz ovog mesta proći će katastrofalno. Šta mogu da uradim? Ništa. Hvala. I pitanje motivacije, zašto nešto radim. Jedan mlađi kolega me isto pitao kako da izaberem da li da krenem na ovu ili na onu stranu. Iskreno ne znam skoro šta da mu kažem, zato što ja nisam siguran na koju stranu treba da idem, trenutno. Došao sam na neko dobro mesto gde sam zadovoljan sa klijentima koje imam, zadovoljan sam s tim poslom što radim, ali osjećam nekako da počinjem polako tu malo da stagniram i da mi je vreme da postavim pitanje, ok, hoćeš sada da gradiš priču na ovu stranu ili na onu stranu?
I iskreno, u jednom blogu sam video jedan super savjet koji kaže kad nisi siguran, baci novčić. Jer mnogo je gore da dugo ne doneseš odluku, nego da doneseš neku odluku pa vidiš da će te odvesti. A tu, ako neću bacati novčić, znam ko će me pogurati, a to je moji prijatelji. Posebno čuo sam glasina da će sledeći govornik da me spominje, pa je bilo okej da njega spomenem, a baš prikladno imam ilustracije nilskih konja, što smo nas dvojica, tako da šalim se. Ali jako je bitno da shvatite da niste sami u ovome. Ja sam kroz Ivan, koji konkretno spominjem, voli da kaže, voli da kaže kako me on pogurao najviše u preduzetništvu, to je samo delom tačno, on propušta tu da kaže, razni ljudi su me gurali, ono što on propušta da kaže da je on taj, kad sam ja rekao, dobro, postaću preduzetnik, šta sad? I kao stojim ispred APR-a i otprilike plačem i kao da ne znam šta da radim. On je rekao, aj ti sad sedi ovde, slušaj sad, imaš ovaj papir, evo vidiš ovo, evo sad ćeš da pričaš sa, Vladom koji radi to i to, evo sad ćeš da pričaš sa, Marijom koja se bavi tim i tim delom. Aj sad da popričaš s ovim, aj sad da popričaš sa onim. Znači, shvatio sam da ja recimo ne volim papire, da ne volim taj proces registracije, da se plašim toga i zvao sam ljudi i rekao pomozi. I kad god imam neku situaciju u svom, da kažem, poslovnom životu koju baš ne znam kako da rešim, zovem njega ili neke druge drage ljude, da kažem, slušaj, imam problem, šta da radim? A znate i sami koliko često volimo da damo nekome pomoć i da budemo mnogo cool što pomažemo, ali koliko nije baš lako reći, pomagaj. Mnogo je lepo razviti naviku da redovno govoriš pomagaj, ne prečesto, to malo bude patološki, ali želim da iskoristim tu priliku da se Ivanu i drugim dragim ljudima zahvalim, kao i da se zahvalim vama i da se nadam da je ovo danas rezonovalo s vama bar na neki način. Znači će mi zaista vaš vrlo iskren feedback. Nemam problem da čujem da kažeš, Bože, šta si pričao ili je strava ili šta god između. Nemojte samo da kažete bilo okej, mnogo ne volim okej. Kad neko kaže bilo je okej, brate, reci mi da je bilo strava, reci da je bilo sranje, ako smijem da psujem, kasno. I razumete, ali budimo tu iskreni. Tako da, ne znam, sad smo tačno, ja mislim, završili sa 20 sekundi zakašnjenja, tako da ako imamo neka pitanja za kraj, hoćemo da imamo vremena za pitanje ili ćemo na pauzu? Imamo vremena za pitanja, strava. Ako ima nekih pitanja sada, pre svega, prvo hvala za vašu pažnju. Jel ima pitanja koja nisu za PayPal? Imamo ovde. Opa. Hvala. Jedno pitanje za sve nas koji si sad zainteresovao za tango. Kako početi sa tim? Pa za samo 2.500 dinara, šalim se. Ali, jesi student stariji? 19 godina. 19 godina. Imamo i besplatnu, inače to nisam spomenuo, imamo besplatnu školu tanga za srednjoškolce. Onda idemo u srednju školu onda. Odlično. Imamo u našoj školi Tango Natural ide upis, a možda više da kažem, da ne bude sad da reklamiram školu, taj psihološki trenutak, ljudi inače dolaze na tango iz raznih motivacija, da vide šta je to, zato što su usamljeni, zato što su naloženi, zato što su, ne znam, fali im neko, mislim, sad sam već otišao bez filtera skroz, ali zaista, ljudi dođu i kažu, hoću da upoznam devojku, hoću da upoznam dečka, hoću da se družim, hoću da plešem. Ja sam krenuo na tango, daj da krenem neki ples. U tom smislu, ne znam kakav ti je odnos prema plesu, ali je potpuno okej da koje god da je motivacija, daj da probam, super. Ja sam došao sa daj da probam, na kraju sam nastupao gde sam sve već rekao. Tako da, Tango Natural, tražiš nas na Facebooku i posebno ako je teško u početku, ne odustajte. Prvih 10 godina je najteže. Tako da, hvala ti. Ništa. Ima još neko pitanje? Ne? Neko? Hvala.